Vidimo pratioce Zorana Trnjenića. On ima 22 godine. Dolazi iz Prijedora. Po zanimanju je tehnički... Ne, kako je? Tehničar elektronike. Tehničar elektronike. E sad vidimo kakav je tehničar u pevanju. Da. Pa. Po redu tu su tata, mama, brat. Oni su podrška. Tiha voda roni breg, rekla si mi davno, kad sam tebe voleo u proleće rano. Doće mi da srce sada okačim, oklim, jer bez tebe Rema. Tata ga zna u dušu kao i mama. Pa pošto je na tatu, onako baš. A opet beba, pravim se i ja, kao da ništa nije. Dobije na glasa Snežana Đurišića. Sa pola snage, al kaže dobro mi je. Sasvim korekt. Jel mu je ovo prvi javni nastup ili... Jest. Na televiziji. Na televiziji, to. Da. Nije do sad imao prilike. Nije, pa nije pokušao. Sad je malo stasao pa je htio da vidi. Kako izgleda to? Da. Gde to ima bagrema, koji nema grana? Gde to ima čoveka? Sasvim korektno pevno. S tobom je život pravi, ovo nisam ja. Ko će znati što mi znači? Evo do treći. Od strane produkcijskog žirija nisu bile potrebne jer su ovi ovdje rekli da, a oni su stručni i jedini žiri. Hvala ti, čao! Evo! Da. Zdravo, Zorane. Zdravo. Ja sam Voja, kako si ti? Ja sam Zoran, dragi. Jesi dobro? Odlično. Malo trena. Jesi se uplašio ovoga žirija ovdje? Pa, tako kad su ti do zavisu, onda sam onako ugledao. Kad sam vidio sve, svih šest zvjezdica bilo je. Bilo mi je drago, nemoš te. 22, je li tako? Jeste. 22. Za par dana. Za par dana. Mm-hmm. Nek si živi zdrav, ovaj, deti i devojka. Uće. Šta radi tamo? Gleda me. Pa mahniješ, pa mahniješ. Čekaj, čao. Hajde u Baraš. Hajde, čao, prijatno. Hvala vam, doviđenja.